I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip Clash of Clans Challenge-a. Danas ćemo napadati sa 55 Wizarda level 6. I od spelova velikih imamo 2 heala na max i 2 rage na max. Mislim da više nije potrebno na to da govorim. I imamo jedan skeleton spell. Mislim da će ono da ga upotrebim da odvuče malo pažnju od Wizarda i to, pa hajde da počnemo i da probamo, da. U Clan Castle imamo, da, ja stražio Wizarde. Ajde možda, ajde uzet ćemo da nam olakša malo ovaj challenge, pošto ajde napaćemo malo jačeg lika, tako da nam on olakša malo challenge, pa hajmo da nađemo nekoga zanimljivog. Da. Ajde. Mislim, teo bi da malo više luta da nađemo, tako da to bi bilo super kad bi moglo, ali to očigledno ne može. I došao je ovaj kao Halloween update, što mi se sviđa. I postoji ta jedna pumpkin, ova. To se zove valjda Scary Pumpkin i od nje dobijete valjda 75.000 eliksira. To je kao slično za novu godinu kad od jedne jelke dobijete 75.000 golda, tako da to je super. Za ove malo slabije igrače. Mogli bi ovo, ali jak je mnogo. Ne, malo eliksira i golda. Sad nam treba, znači, i eliksir i gold, sve nam sada treba jer zidovi su jako skupi. Na level 10 ja mislim da koštaju, može ovog. Na level 10 mislim da koštaju čak 3 miliona. Da, 3 miliona koštaju. Hajmo da vidimo dakle ćemo napasti. Da vidimo je li ima nešto u CC. Nema. I Wizard je level 6, koliko sam happy zbog toga. Ajde, pustit ćemo golema. Ajde, ovdje ćemo ga pustiti. Onda ćemo puštati sve za njim. Malo da raščiste. U kojem brzini, sve ne. Bacit ćemo mu heal i jedan rage'ić. Da ovi ostali, znači da ubacimo Wizarde unutra. I onda ide King za njim. Samo neka oni probiju te zidove, to bi bilo cool. Da pošaljem ostale Wizarde. Dobro, za sada ne ide loše, znači bacamo, nećemo ništa još bacati. Hajde bacit ćemo, evo ovdje, skeleton spell. Tako. Mogli bi nam umreti oni malo, dobro. I ovaj skeleton spell je dosta pomogao sada. Što je super. Okej, da li će ovo biti 3 zvezde, ljudi? Da li će biti? Ali uz ovog go wipe-a, bez njega ne bi bilo ni ništa. Ništa ne bi bilo, znači, bukvalno, to je prejaki su Wizardi, znači, ne znam kakvi su na level 7, vidio sam imaju onako pozlačenu, valjda, kapuljaču tu i to ne znam, ako je ovim ovoliki damage, znači, cool su jako. Vidjet ćemo da snimimo još neku kombinaciju sa njima. I da, ovo je izašlo 334.000, kao što vidite, sa sve spelovima i da. Hajmo sada da napravimo trupu i napašćemo sa Barč taktikom, pa se vidimo kada nađemo nekog zanimljivog. Mislim da smo našli naš napad. Ja znam nemamo Kinga, ali dobro, znači radim sada ovo čisto da mi ne budu kratki klipovi, jer vidite, znači završili smo ovu 4 minuta i čisto onako da ne bude bio dugačak klip. Eto, i malo ćemo da razmotrimo onaj Halloween update, ako bude vremena.
I da, za Boom Beach snimat ću kako se zove, da, došla je mega kraba i snimat ću i nju. To je to, znači uzeli smo dosta golda i eliksira. Tako, znači po 250.000, što je super. I dobili smo star bonus. I da, mi smo u varu. U varu smo, verovali ili ne, prvi. Ne znam zašto, dobro. Mi sad treba da napadnemo ovog lika. I ja mislim da znam kako da napadnem. Valjda. Pa ali nemamo Archer Queen, to će biti dosta teže. Jer imamo već jednu taktiku. Ja sam mislio zmajevima pa da idem na 2 zvezde. Ali mislio sam da kada ojačamo malo Valkirije da upotrebujemo i ovu strategiju. Ali sada mi se više ide na ovu posljednju. Znači, to bi upotrebio za War, tako da ako bude bilo uspješno snimit ću. Da. Znači, snimit ću to i da. Neko nam je slao ove gobline, kao što vidite, stvarno, da, goblin, mislim, tu treba svima ljudi, znači, uvek, znači, sad da vas nauči nešto, znači, uvek donirajte gobline, to vam je osnovno pravilo u Clash of Clansu, znači, uvek donirajte gobline. To je bilo to, znači već snimamo 7 minuta i uskoro dolazi jedan novi serijal, uskoro ćete ga vidjeti. U stvari 2, mislim vidjet ćete uskoro. To je bilo to za ovaj klip, nadam se da se svidio, ako ćete ostavite like, share i subscribe i mi se vidimo u sljedećem klipu, pause!